Ćao drugari, nadam se da svi znate ko sam ja, ali evo ponovit ću još jednom. Ja sam Milan Mitić, 1988. rođen. 2010. doživim tešku saobraćajnu nesreću motorom. U večernjim satima vozeći druga na motoru pod dejstvom alkohola, doživeo je tešku saobraćajnu nesreću. Pri brzini od 170 km na sat, ispred samog ulaza u Požarevačku bolnicu, glavom je udario u tri drvene grede i od siline udarca odlomio ih. Lobanja se polomila i njegov mozak bio je vidljiv. Jedva je pokazivao znake života. Posle duga koma, onda razne infekcije, rane, bakterije, prestanak rada pluća, komplikacije i tako dalje. Kada sam postao svestan svega šta sam preživao i kada sam saznao od lekara da sam jedan od retkih koji takvo stanje preživi, zapravo ja sam stotina kilometara putovao sa otvorenom lobanjom. Nebitno, i kada sam se probudio iz kome oporavio i shvatio ko sam, koliko sam, eto da kažem, uspešan u tom oporavku i u svemu tome, rešio sam da se humanitarno posvetim predavanju o bezbednosti saobraćaja. Prvo sam započeo, to jest otišao sam sam u saobraćajnu policiju, porazgovarao sa komandirom saobraćajne ispostave u Požarecu, onda je pomoćnik komandira saobraćajne policije išao sa mnom, obišli smo sve srednje škole u Požarecu, zatim Kostolcu, Velikom Gradištu i tu sam naučio kako trebam da nastupam. Onda su me zvali da idem u Kragujevac, pa zatim u Belu crkvu. Na predavanju, kada ja uzmem da govorim, promeni se izraz lica svim učenicima. Ovaj momak dobio je novu šansu i koristi je na plemenit način. Ono što je trebalo da bude jedan obrisan život, postaje nova životna misija. Te noći smo drugari, a izašli u grad. Milan je izuzetno društveno svestan i ne bavi se više brzim životom i brzom vožnjom, već osvešćuje mlade i upozorava ih na opasnosti koje se mogu desiti ako ne vode računa na putu. Njegova volja za životom sada je inspiracija svima nama, a naročito mladima, kojima on drži predavanja po školama o odgovornom ponašanju u saobraćaju u saradnji sa saobraćajnom policijom. On je toliko prijatan u razgovoru da svaki trenutak sa njim postaje dragocen, što ova predavanja čini... Naravno, razgovarao sam ovde sa nekima koji pišu knjige i tako oko kako bi to trebalo da bude. I sve je u redu. Zato sam odlučio da ja ovo da se ne zaustavim, već da idem prvo drugarski po gradovima gde ima
linije autobus iz mog mesta Požarevca. Pa da se prvo upoznam sa omladinom, da se združimo, pa onda i neko predavanje da održim. Sada biste vi mogli u komentaru ispod videa da stavite u koji grad da dođem. Voleo bi da ima što više omladine, kako bi već drugi, treći put mogli da razgovaramo o bezbednosti u saobraćaju. Jovane Kondiću iz Banja Luke, puno te pozdravljam, ali šta da ti kažem, ja o svom trošku da dolazim u Banja Luku za vikend ne isplati mi se. Kao što nikada nećemo znati zašto je splet okolnosti hteo da se Milanu nesreća dogodi baš ispred Požarevačke bolnice, tako da je njegov život sačuvan možda i zahvaljujući činjenici da je brzo zbrinut. Tako ni Milan nikada neće znati koliko će života spasiti na svojim predavanjima, jer ono što je moglo da se desi nekom nepromišljenom momku željnom dokazivanja, sada odzvanja u glavi kao reči upozorenja sa Milanovih predavanja. Taj broj spasenih piše se negde tamo gore u knjizi dobrih dela koja ovaj momak sada čini i ostavlja dubok trag u svima nama. Možda je Milana sačuvalo nebo da bi on danas sačuvao neki mladi život. Ako vam se svidao ovaj klip, kliknite na like, share, subscribe. Ćao!